lepo si rekao. Najveći je štos. Branko to kaže, ali da ne kaže izvršno. Ravnoteža, ljudi. Jesi gladan? Pa moraš da stvoriš nešto da pojedeš. Sigurno nećeš da jedeš. Pare nećeš da jedeš. Moraš da stvoriš hranu. Geopolitički cilj, strateški cilj broj 1, hrana. Kada je sit stomak, imaš vremena, dakle od trenutka kada si jeo, pa 4 sata recimo da se to provari s oproštenjem i izbaci, za ta 4 sata možeš da praviš život, da smisliš život. Samo nije hrana geopolitički cilj, nego država. Vršenje radnje nad samim sobom. Suverena. Vršenje radnje nad samim sobom. Svojevremeno sam za onog našeg iz Čagrovac govorio da je verbalni masturbator i mentalni onanista. Niti je znao šta priča, a mislim, ono razmišljanje njegovo, to je, mislim, ono je nevjerovatno. I dobro je što ga sad ponovimo u Skupštini. Radi se o Zoranu Živkoviću. Dobro je, ona je fina jedna mentalna gimnastika, mislim, recepti za šale, samo da ga slušaju i da ga gledaju. Ali, vaše pitanje je? Pitanje glasi sad, ne svoje, nego inače, šta je to što mi treba da uradimo da bismo se samo organizovali? Nisu finansije. Pare su simbol nečega. Čim smo napravili pare, a ne zlato, da razmenjujemo posredstvom zlata, mi smo počeli špekulacije. Je tako, vane 320.000 milijardi odštampanih milijardi dolara odštampanih para Amerike. I šta oni rade? Vodite računa da vam mi, majku i tako dalje, vi morate za $1 da nam date 0,7 euro. Na taj način je vršeno zagađenje krvi. Oni su svetsku, čita američku krizu prebacili na Evropu. Prvo su bili pametni i rekli, ne, mi ćemo si štampati vaše dolare. Naši dolari su mnogo kvalitetni kad ih mi fotokopiramo, odnosno štampamo. Ali mi ćemo se Kinezima da napravimo i vi Kinezima dugujete 14.000 milijardi i tako dalje. Vi nas više ne interesi. Ljudi, da li je vama jasno, a posle vraćam samo na tu, na iskoričnu tako, da li je vama jasno da u ovom trenutku Rusi pripremaju da kažu od tog i tog datuma budete li napustili vaše teritorijalne vode sa nuklearnim naoružanjem, smatrat ćemo to izazov svetskom miru, sledi odmazda bez upotrebe. I to će nama da popravi stvar. Dakle, shvatite da će to uvesti nešto što se zove ravnoteža. Dakle, ako si gladan, nemoj da ideš da kradeš, nego stvori. U kakvom stvaranju je rezultat? Dakle, ne finansije, ne privređivanje, ne silovanje nečega, već stvaranje. Jedino iz nečeg novog možemo kupiti ono što rekli. Šta je to rešenje? To sam Branko predložio, malo ga sad analiziramo, ima nekih ljudi dobrih u Nišu i to se rešenje zove Srpsko industrijsko naselje, skraćeno SIN. Sve što vredimo ostavimo našim potomcima. Na koji način? Pravimo novu industrializaciju Srbije. 900 milijardi dolara je bila vrednost srpske privrede, prodala je odnosno za 5 milijardi dolara, odnosno 3,4 milijardi evra. Zamislite koliki smo mi izum napravili, koje to se uradili. Zbog toga nacionalizacija. Dakle, kako se će, ti nacionalizuju to. Pa kao pa če, da, nemaš to, doviđenja. Pa ja ću seli sa sve koje ostaje ovo. Dobro. Slažem se. Ajmo da je.